Dobar dan, dobrodošli u i-nastavu. Vi se nalazite u učionici za srpski jezik za četvrti razred osnovne škole. Moje ime je Milica Lazić i na današnjem času ću vam govoriti o atributu u proširenim rečenicama. Vaspitno-obrazovni ishod koji danas treba da ostvarimo je: učenik razlikuje rečenice i povezuje ih u smislen, celovit tekst. Za današnji čas je potrebno da pripremite svesku i pribor za pisanje. Za početak, podsjetit ćemo se službe reči u rečenici. Do sada ste naučili šta su to subjekat, predikat i objekat. Subjekat je vršilac radnje. On nam govori ko radi ili šta nešto radi. Predikat nam kazuje šta radi subjekat. A objekat označava na kome ili čemu se vrši radnja. Za početak, odredi službu reči u rečenici. Rečenica je riba pliva. Kako određujemo službu reči? Određujemo subjekat, predikat ili objekat. U ovoj rečenici imamo samo dve reči. Riba pliva. Reč riba je subjekat, a reč pliva je predikat. Hajde da pogledamo kakva je riba. Kako biste vi opisali ovu ribu? Pogledajte. Riba je mala, vesela, narandžasta. Mogli bismo da napišemo rečenicu: vesela riba pliva ili mala, narandžasta riba pliva. Reči vesela, mala i narandžasta su atributi. Ove reči nam opisuju kakva je riba. Na današnjem času ćemo govoriti o atributima, pa vas molim da sada u svoje sveske zapišete naslov atribut. Ispod naslova zapišite: atributi su reči koje stoje uz subjekat i bliže ga određuju. Ukazuju nam na bitnu osobinu nekoga ili nečega. Primjer: mala Ana se smeje. U ovoj rečenici podvucite reč mala. Mala je atribut. Dok prepisujete, zaustavite video. Važno je da kažemo da su atributi reči koje stoje uz imenice i bliže ih određuju, a sa imenicama u okviru skupa imaju službu subjekta ili objekta u rečenici. Na današnjem času ćemo samo uočavati atribut kao dodatak subjektu. Važno je opet da se podsjetimo i da pazimo na to šta je služba reči u rečenici, a šta je vrsta reči u rečenici. Kada određujemo službu reči u rečenici, određivat ćemo subjekat, predikat, objekat, atribut. Služba je posao koji reči obavljaju u rečenici. A kada određujemo vrstu reči u rečenici, za sada ćemo određivati imenice, lične zamjenice, glagole, prideve i brojeve. Odredi službu reči u rečenici. Pas leži. U ovoj rečenici imamo subjekat, to je reč pas, i predikat, to je reč leži. Hajde da vidimo kako možemo da proširimo ovu rečenicu atributom. Kako sve možemo opisati ovog psa? Možemo reći mali pas leži. Možemo reći žuti pas leži. A možemo i da kažemo mali žuti pas leži. Reči mali i žuti su atributi. A sada probajte da uočite subjekte u ovim rečenicama. Prva rečenica je: stari deda se smeška. U ovoj rečenici subjekat je reč deda. Druga rečenica: dedina žuta mačka prijede. Šta nam je subjekat u ovoj rečenici? U ovoj rečenici subjekat je reč mačka. Topla vatra pucketa. Šta je subjekat u ovoj rečenici? U ovoj rečenici subjekat je reč vatra. Vredna baka plete. U ovoj rečenici
Reč baka je subjekat. Hajde da ponovimo još jednom ovo što je veoma važno da zapamtite. Atribut stoji uz subjekat i ukazuje na neku njegovu bitnu osobinu. U ovim rečenicama smo otkrili subjekte. To su deda, mačka, vatra, baka. Hajde sada uočite atribute u ovim rečenicama. U prvoj rečenici stari deda se smeška, znamo da je subjekat reč deda. Šta nam je atribut? Atribut u ovoj rečenici je reč stari. Dedina žuta mačka prede. U ovoj rečenici znamo da je subjekat reč mačka. Šta su nam atributi? Koje reči opisuju mačku? U ovoj rečenici imamo dva atributa. Dedina žuta. Sljedeća rečenica. Topla vatra pucketa. Šta nam je atribut u ovoj rečenici? U ovoj rečenici atribut je reč topla. Vredna baka plete. Subjekat je reč baka, a atribut je reč vredna. U ovim rečenicama atributi su stari, dedina, žuta, topla, vredna. Prepiši rečenice i odredi službu reči u rečenicama. Crvenom bojom podvuci subjekat, plavom predikat, a zelenom atribut. Rečenice koje treba da prepišete su: stigla je žuta jesen. Jesenje sunce je provirilo. Sazrele su crvene jabuke. Ptice selice su otišle. Žuti zmaj je sleteo. Razdragano dete je potrčalo. Prepišite ove rečenice, a zatim podvucite crvenom bojom subjekat, plavom predikat, a zelenom atribut. Dok prepisujete i dok rešavate zadatak, zaustavite video. Hajde da vidimo kako ste rešili zadatak. Prva rečenica. Stigla je žuta jesen. U ovoj rečenici imamo predikat, stigla je, atribut žuta, jesen, subjekat. Druga rečenica. Jesenje sunce je provirilo. Proverite da li ste i vi ovako obeležili. Atribut jesenje, subjekat sunce, predikat je provirilo. Treća rečenica. Sazrele su crvene jabuke. Predikat sazrele su, atribut crvene, subjekat jabuke. Četvrta rečenica. Ptice selice su otišle. U ovoj rečenici subjekat je reč ptice, atribut selice, predikat su otišle. Žuti zmaj je sleteo. Atribut žuti, subjekat zmaj, predikat je sleteo. Razdragano dete je potrčalo. U ovoj rečenici atribut je reč razdragano, subjekat je reč dete, a predikat je potrčalo. Važno je da još jednom spomenemo. Atributi su reči koje stoje uz subjekat i bliže ga određuju. Ukazuju nam na bitnu osobinu nekoga ili nečega. A sada razmislite da li umete da prepoznate atribut u rečenici. Nadam se da umete. Domaći zadatak. Za domaći zadatak treba da prepišete ove rečenice i zelenom bojom podvučete atribute. Rečenice su: mali miš je protrčao. Razigrana deca su trčala. Odleteo je žuti balon. Počeo je letnji pljusak.
prepišite rečenice i zelenom bojom podvucite atribute. Dok to radite, zaustavite video. Nadam se da ste uspjeli da prepoznate atribute u rečenicama. Do sljedećeg časa, doviđenja!